Povodom nedavno raspisanog programa dodele bespovratnih sredstava za kupovinu seoskih kuća sa okućnicom, ministar za brigu o selu Milan Krkobabić održao je radni sastanak sa predstavnicima svih jedinica lokalnih samouprava na kome ih je upoznao sa realizacijom programa na terenu. Svi skupa, mi ovde, vi predstavnici lokalnih samouprava, danas krećemo u jedan izuzetno bitan posao. Vratiti život u napuštena seoska domaćinstva. Predsednik odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti Dragan Škorić kratko je rekao da SANU žele da znanjem pomogne realizaciji ovog programa. Prema podacima Akademijskog odbora za selo u Srbiji ima oko 200.000 napuštenih seoskih kuća, od čega se za 150.000 zna kojim je vlasnik. Programom je predviđena dodela bespovratnih sredstava za mlade bračne i vanbračne parove do 45 godina starosti koje bi kupili napuštene kuće sa okućnicom. Sredstva će se dodeljivati po redosledu pristiglih prijava do njihovog utroška, a najkasnije do 1. novembra ove godine, rečeno je tokom sastanka.